Najava da bi osnovna škola Stari grad na Dorćolu od jeseni mogla da bude ugašena uznemirila je đake, njihove roditelje i nastavnike te obrazovne ustanove. Kakva je posle 5,5 decenije sudbina osnovne škole Stari grad? Gde će biti premešteno 220 đaka? Da li više prostora u odnosu na broj učenika opravdava u stvari nameru gradskih vlasti? Šta čeka nastavnike i osoblje škole? Pitanja su na koje odgovore tražimo sada od gosti našeg programa. Sa nama je ovde Snežana Đurić, ona je gradska sekretarka za obrazovanje za dečiju zaštitu. Dobro jutro. Od Gorana Pekovića i Jelene Japunđić-Mandić, oni su članovi saveta roditelja osnovne škole Stari grad i sa nama je Sejdo Komina, on je potpredsednik asocijacije Rom. Želimo dobro jutro i dobrodošlicu. Snežana, recite nam zašto se škola Stari grad gasi, kako se to kaže? Pa, evo, ne bih ja rekla baš da se gasi, ali evo da krenem od početka. Grad Beograd je prošle godine krenuo sa realizacijom jedne ideje koja traje prilično dugo, da se izradi mreža škola koja bi bila u stvari optimizacija prostora koje škole koriste, a sve u cilju da se nekako napravi ravnoteža između broja đaka u školama, jer imamo stvarno velike disproporcije da neke škole imaju po 1500 đaka, idu u 3 smene, neke škole idu u 1 smeni. Tako da kad smo dobili ovaj prvi neki, da kažem, preliminarni izveštaj, nacrt, kako god, te studije mreže škole, nekako je škola Stari grad odmah isplivala po broju đaka. Zašto? Šta je tu sporo? Šta je tu disproporcija? Pa evo, ta škola, ako gledamo 2011. i 2012. godine, broj đaka se stalno i to drastično smanjuje. 2011. i 2012. škola imala 281 učenika. 2012. i 2013. 251, tako isto 2013. i 2014. 2014. i 2015. 231 učenika, da bi ove godine imala 212 učenika. Dobro, šta kažu roditelji? Zašto se roditelji, čuli ste obrazloženje vlasti, grada, zašto se protivite odluci da se zbog racionalizacije zatvori škola Stari grad? Verovatno zato što smo roditelji i brinemo o najboljem interesu naše dece. Deca su organizovala proteste, mi smo pratili to. Jesu, deca su organizovala proteste. Možda smo mi sebični što brinemo samo o našoj deci. Naravno, gradska uprava mora da brine o svoj deci, ali eto, kakvi bismo mi bili roditelji, te ne bismo brinuli o naše. Ali činjenice, i drago mi što je sekretarka rekla ovo, poslednjih 10 godina uvek na proleće se vodi jedna negativna kampanja da će osnovna škola Stari grad biti zatvorena. Mi generalno u centru grada imamo demografski problem i onda ta deca, roditelji, uplašeni da će se škola zatvoriti, vode decu u neke druge škole i zato je taj razlog zašto to opada. Međutim, ja verujem onome što je gradonačelnik rekao, on je presekao tu celu priču, rekao da neće biti nikakvo gašenje škola, da se radi studija. Tu studiju rade ozbiljni ljudi, ljudi u koje mi imamo poverenje. Dakle, neće se ta studija raditi samo po principima racionalizacije koji su zasnovani na ekonomskoj efikasnosti škola, znači da se sabiraju kvadratni metri i broje đaka i da se to oduzima. Nadam se, a i verujem da će i ozbiljna većina u gradskoj skupštini uzeti na sebe tu odgovornost, pre svega da se ne igra nikakvog demografskog inženjera. Dobro, ali ako do ovoga dođe, da li ćete vi pristati da onda vaše dete vodite u neku drugu školu, a ne u ovu? Pa jako je komplikovano, obzirom da je ovo jedna od osnovnih škola koja ide konstantno pre podne. Ja sam i bivši učenik, ne samo roditelj i član saveta roditelja. Ja kad sam išla u školu, isto smo išli stalno pre podne, bilo je dosta đaka. Znači, jednosmenski rad je tu presudan. Drugo, ima dosta dece i sa posebnim potrebama, ja zaista ne znam, i romske dece, ne znam kako će se i oni uklopiti u drugi neki kolektiv. A koji kolektiv? Jeste vi pitali koji kolektiv? Gde će naša deca? Pa mi imamo opcije, kako nam je rečeno, Skadarlija, Braće Baruh i Mikelas škola. Ali mi se iskreno nadamo, šta tu odgovara, šta tu ne odgovara? Mi verujemo gradonačelniku. Pa, blizina. Najbolja škola je uvek najbliža škola, realno. Ne moraju da prelaze raskrsnice, velike saobraćajnice, ne prolaze pored Skadarlije. Kod Skadarlijske česme se skupljaju razno razni ljudi. Mislim, ova škola je prva koja je inkluzivna na stadionu. Ima nekih 7-8 elemenata inkluzivnosti po kojima je ova škola prednjačna. Zaista, u jednom ambijentu u kome sva deca nalaze svoj mir. Mi smo prošle godine primili 8 dece žrtava vršnjačkog nasilja iz drugih škola koji su prešli. Ovde su oduševljeni i deca i njihovi roditelji. Tako da je čitava jedna atmosfera razumevanja, tolerancije. Ovo deca su senzibilisana na svaku različitost. Ja imam dete s posebnim potrebama koje se raduje kad ide u školu. Ono prvo
kad dođe ujutru u školu, on prvo poljubi direktorku, pa tetkice, pa tek onda ide u razred. Znači, jedna predivna sfera rada. Zašto je asocijacija Roma podržala roditelji i đake ove školske ustanove? Pa jednostavno, ako se bavimo statistikom da je romska populacija i socijalno ugrožene i ostale nacionalne manjine zastupljene preko 85% u osnovnim školama, svega 15% u srednjim i 0,03% u visokim školama i fakultetima, onda ćete vidjeti da statistika govori da u državi Srbiji negde ima oko 842.000 ljudi koji nisu završili osnovnu školu, a vidjet ćete da je veliki broj i tu Roma zastupljeno u tim školama. Tako da je naša osnova u stvari da Romi su najzainteresovaniji za završetak osnovne škole gde su najbrojniji, znači negde oko 80%. Ako gledamo taj interes, onda ćete vidjeti da mi kao organizacije moramo i po defaultu da podržimo da se ne gase osnovne škole, jer je 13% građana, opet vam kažem, nepismeno, da je najveći broj Roma. Onda ćete vidjeti da mi pokušamo da gde god ima 15 učenika otvorimo neku školu, onda ćete vidjeti da ovde gde smo mi zastupljeni sa preko 20% nama, to ne ide u prilog da se otvaraju druge visoke i više škole, mi sebe tu ne pronalazimo, nego isključivo u osnovnoj školi. Ne želeći da se protivimo politici koju vodi država Srbija, niti ministarstva, nego jednostavno smo tu dužni da kažemo gde je naš interes osnovna škola i mi bi želeli da ta škola ostane. Zašto? Iz jednog prostog razloga. Mi kao pripadnici nacionalnih manjina smo jedino u toj školi urbani, rođeni tu u Beogradu, živimo u zgradama, mi ne živimo u enklavama. Ja sam isto tu školu završio davne 72. godine. Moja braća i sestre, koji su bili 4 brata i 3 sestre, mi smo svi završili tu školu i tu smo naučili osnovne postulata življenja u takvoj sredini. Mi smo živjeli i radili zajedno. Nikad nam niko nije rekao da smo mi ovo ili ono, niti smo se mi tako osjećali i odatle smo stekli ta znanja. Niko nije na socijali, niko nije na grbači države, niti je na nekoj hrani kao što su mnogi Romi i mislimo da mi zaslužujemo tu neku pažnju da iznesemo taj argument zašto smo podržali roditelji i đaka. Vi ste se u petak uključivali uživo u naš program, razgovarali ste sa našom dežurnom reporterkom, između ostalog govoreći o deci, rekli ste pa ne može baš sve u životu tako lako. Nije sve baš tako lako. Baš ne zavisi sve od naše volje i nije naravno doneti ovaj odluku tako lako. E sada, dajte da analiziramo to sada svi zajedno i kao roditelji, kao predstavnici vlasti, države, grada, prosvete. Dakle, da li je naš posao kao roditelje da mi stvorimo deci sve uslove, blizina škole, izbor škole, šta god oni budu želeli, a da od njih u školi tražimo dobar rezultat, zato što hoćemo da naša dete bude dobro u školi i na tome prosto insistiramo, ili upravo to što ste vi rekli, da moramo da pokažemo deci i da je život težak i da ne može baš sve kako hoće. Znate, nažalost, ne možemo uvek sve to da uskladimo. Ja bih isto volela sve što roditelji su sad danas rekli, ja bih jako volela da to tako i bude. Da svako dete može da izabere školu koja mu je najbliža, da ide u razred gde je 6 dece. Ja bih to jako volila, ja potpuno razumem roditelje, njihove argumente i njihove strepnje i želje. Međutim, ja moram da se vratim na brojke. To je škola koja ima blizu 5000 kvadrata. Ima 22 učionice, a 12 odeljenja. U prvom razredu je 16 đaka. Drugi razred je 7 đaka. Treći razred je 13 đaka. Četvrti 23 đaka. To je sve po jedno odeljenje, znači od toliko broja đaka. Jedino od 4. do 8. su po 2 odeljenja i to je 20 i manje od 20 đaka u odeljenju. Inače, uredba koju je donela Republika Srbija, Ministarstvo prosvete, kaže da se škola osniva najmanje za 400 đaka, ukoliko u blizini, može i manje, ukoliko u blizini škole u krugu od 2 km, 2 000 metara ne postoji ni jedna škola. Delujete kao da je ovo, zvučite kao da je ovo potpuno gotova stvar. Ne, nije gotova stvar, ali prosto pričamo o ovoj školi. Studija nije gotova, studija još uvek nije gotova, o mreži škola. Ja se nadam da će biti za mesec dana gotova, možda nešto više, možda ranije, ja to ne mogu baš sa sigurnošću da kažem, ali svakako pričam o ovoj školi zato što je ona, kažem, se izdvojila kao škola sa najmanje đaka i sa najvišćim procentom opadanja broja đaka. Dobro, ćete se zalagati da se zaista raseli ova škola, ukine, kako god da se pokaže? Pa ja ću se, prvo, grad nije taj koji jedini o tome odlučuje, znači mi sve to radimo u saradnji sa ministarstvom,
počeli smo da obilazimo sve škole. Znači, prva je bila škola Stari grad iz Kadarlija, sve škole sa manjim brojem đaka ispod 400, da otprilike vidimo kad studija bude gotova šta tu može da se uradi i koliko. Dajte, treba na zaključak sada. Šta ćete vi sada? Samo trenutno, naravno. Moram da podsjetim na stav premijera. Naša deca, njihovo obrazovanje nisu trošak, nego investicije. I nadam se da će ova studija, osim brojčanih elemenata, uključiti sve druge elemente. Socijalne, psihološke, inkluzivne, bezbednostne, obrazovne na kraju. I mislim, učinit ćemo sledeće, pošto je gradonačelnik presekao ovo i rekao da ovome nema govora i da će ovome, naravno, razgovarati ozbiljni ljudi. Ali vidite da ne odluči samo lokalna vlast o tome. I Ministarstvo prosvete. Aha. Mi upravo dok sad pričamo je otišao jedan veoma važan i značajan dopis Ministarstvu prosvete. Šta ste napisali? Pa mi tražimo poseban status za ovu školu. Uh-huh. Tražimo da ova škola postane model centra u inkluziji. Uh-huh. Podržale su nas brojne velike institucije. Jer ovo rešenje, šta mislite? Pa mislimo da je to najbolje rešenje, uh-huh, jer ćemo dobiti nove đake. Mi ove godine slavimo 55 godina postojanja škole. Uh-huh. I pozivamo sve đake prvake koji su zainteresovani da se upišu u našu školu, da dođu i da se prijave, kao i ostale đake iz drugih razreda. Uh-huh. Mi ih primamo široko raširenih ruku da se uvere da je ovo odnosi jedna na romsku decu. Na svu decu ovog sveta, da dođu i da se uvere da je dobra škola. Romi su, s obzirom da su ukinute kategorizacije, uh-huh, da su ukinute specijalne škole, Romi će normalno i svi pripadnici nacionalnih manjina i socijalno ugrožene kategorije uzeti učešće u to. I mi ćemo najverovatnije napraviti neku akciju u dogovoru normalno i sa ministarstvom i s ovim šta će se događati i zajedno sa školom pokušati da nađemo kompromisno rešenje i mi bi želi da se postigne kompromisno rešenje da ta škola opstane, a da to je taj više kvadrature ustupimo nekome drugom ko može racionalno da to iskoristi, a da se ovi ne sele. Hvala puno što ste bili gosti naša. Hvala vam. Što ste prestali da govorite. Ja, izvinite, samo ovaj, mi smo svi ovde na istoj strani. Da. Prosto ono što žele roditelji, želimo i mi u sekretarijatu, želi i ministarstvo, sigurno. Tako da će sigurno, kakva god bude ovaj odluka, ona sigurno biti u najboljem interesu dece. Hvala vam što je na gostovanje. Zbog najave velikih padavina, Hidrometeorološki zavod Srbije upozorava na rast vodostaja. A ministarka infrastrukture Zorana Mihajlović pozvala...